Vrlo je zanimljivo. Dakle, zvanični YouTube kanal Partizana. Ovo je zvanični YouTube kanal Partizana. Evo, ne znam šta može da snimi. Ovo sam jutros također skinuo. Ovo imate danas na zvaničnom YouTube kanalu Partizana. Snimak traje nekih koliko? 30 sekundi ukupno. Ne vidim. Dobro, 40 sekundi. Dakle, na ovom snimku se vidi Partizanov treći gol. Partizan je juče pobedio valjda Proletar i Slane Bare 3-0. Dobro. I ovo je treći gol. I oni sad puštaju snimak trećeg gola. I neko tamo, neki igrač Partizana postiže treći gol svaka čast. I oni se raduju. I neki normalni navijači aplaudiraju i sve je u redu. I oni puštaju da traje snimak. I puštaju da traje snimak. Zašto? Produžavaju snimak namjerno. Namjerno pojačavam. Izvinite me. Dobro. Evo zbog čega? Zbog skandiranja. To kažete. Jesu morali da puste Vučiću pederu? Jer su vikali navijači Vučiću pederu u trenutku postizanja gola? Nisu. Nisu. Posle 20 minuta ta grupa ekstremista... Šta vama to pokazuje? To pokazuje da je to sve sistem. Da u tome učestvuju ljudi iz uprave Partizana. Nažalost. Oni znaju Vučića kao što ga ja poznajem. Siguran sam. Mogu da viču ovo još 30 godina. Vučiću pederu. Neće reagovati. I neće pristati da im plati reket, kao što ne pristaje da plaća reket ni Milovanu Brkiću, ni svim drugim reketašima u zemlji Srbiji. A naravno da iza ovoga stoji uprava i to se vidi, evo vam dokaz, na zvaničnom YouTube kanalu. Što, morali su da puste skandiranje Vučiću pederu? Hajte, molim vas. Ja samo pitam, izvinite gospodo, koliko para je taj peder vama dao? Koliko para je taj peder vama dao? Koliko je para država tog zlog pedera Vučića vama dala? Samo u poslednjih nekoliko godina. Recite zašto kutite. I neće pristati da im plati reket. Koliko para je taj peder vama dao?